Ja zovem malo pre direktora tog i kažem imate reprezentativku Srbije. On nije znao. Očigledno da vi sportiste nekako sporije stižete do škola ili onda kad pitate da idete. Objavili smo danas informaciju da će Iva Lazarević ići u Sarajevo kao reprezentativka Srbije. To debi tvoj ili si već bila? Ja znam da si već golman pa relativno dugo. Da, bila sam već na prijateljskim turnirima za reprezentaciju i ovaj je drugi put da me zove. Svi hoće da igraju fudbal, a ti si htjela da budeš golman, odakle to? Pa ne znam, jednostavno me je to privlačilo kad sam prvi put stala na gol. Jednostavno taj osjećaj kad odbranim, kad je neka bitna utakmica, da se nalazi. Devojčice se igraju lutkama. Koja je tvoja prva igračka bila? Nemoj da mi kažeš lopta. Lopta. Dobro, ali ja znam tatu, znam tvoju porodicu. Tamo ste komšije odmah iza nas do vrtića. Mi smo u Novosadskoj. Odakle ta linija u Lazarevićima sportska? Nikola brat je bio fenomenalan gimnastičar. Odakle ta žica sportska? Pa ne znam, ja sam počela sa njim da treniram. Prvo sam trenirala gimnastiku sa njim, a kasnije smo igrali fudbal zajedno i onda sam se zainteresovala za to. A recimo, ako bi bacili loptu da igraš, jer znaš da žongliraš malo? Da. A? Da. A ovo kad braniš, kako je to osjećaj? Lopta je dosta nezgodna, tvrda, nema onu gibkost. Je li teško sve to? Jer bole ruke kad su jaki udarci? Teško je, ali ne, vremenom se navikne. Nije. Kad si otišla u fudbalski klub? ŽFK? 2017. 2017? Da. Koliko si godina tada imala, devojčica moja? 9 godina. Dobar dan, ja hoću da igram fudbal. Šta su rekli drugarici? Gde ćeš bre u fudbal? Je li bilo šale? Ne, oni su me podržali. Podržale, a mama, tata, šta su da? Isto. Jesu još neke drugarice s tobom? Da. Ili si bila sama? Još neke su išle, zajedno smo počeli. Uvijek se pamti prvi trener, prva utakmica. Ko ti je bio prvi trener? Prvi trener mi je bio Miladin. Miladin? Da. On mi juče postao informaciju, sav je srećan što si u reprezentaciji. I sećaš prve utakmice? Sećam se. Ali slabije. Ti braniš u velikom futbolu, je li tako? Da. Da. A ovo futsal, kako te vidiš u futsalu, čoveče? Pa trener reprezentacije iz velikog futbola me je video kad sam bila na kampu u 15. I onda me je preporučio i za futsal. Mi razgovaramo ispred škole. Ima tu buke, galame, psi i tako dalje, ali važno je da tebe čujemo i tebe vidimo. Ti braniš u prvom timu sad ili si još u mlađe? U prvom timu i za moje. Imaš pravo i za mlađe i za ove? Da. Prvi tim nije išao, Bog zna kako, ali vi ove mlađe razbijaju. Da. Ljubav naravno postoji prema sportu, to je jako bitno. Ono što je važno to je da se mladi bave sportom. E to ti nosiš u sebi jer osjećaš tako. Kad treba da ideš na treninge, sigurno jedva čekaš, a? Ja sam sugestivno, ajde pričaj mi malo. Pa imam najboljeg trenera u Pirotu. Trener mi je Bojan Božić i jednostavno kad treniram s njim jedva čekam da dođem na trening. Kad ideš na treninge, kad učiš, evo je škola, sad će čas, kad uklapaš jedno i drugo? Sigurno si odlična, neću sumnjati. Jesam. Jesi. Pa dogovaram se sa njim kad odgovara i meni i njemu i poklopimo se. I znaju tvoje školske drugarice da si ti reprezentativka Srbije? Znaju. Znaju? Da. Ovde u školi? Znaju? Da. Dobro, evo direktor nije znao. Evo pozdravljaju te, pogledaj. Pozdrav. Ćao. Što je jako bitno. Kad krećeš, vidim pismo je stiglo. Idete za Sarajevo? Da, u četvrtak idemo. I do nedelje smo to. Do sad šta si imala od utakmica
u dresu sa državnim grbom? Pa igrali smo sa Francuskom, sa Češkom, Slovačkom i Slovenijom. Do sada sve u reprezentaciji Srbije. Da. Dobro, ovo je sad futsal, je neka prelazna, pretpostavljam da ćeš, da je tvoj san da braniš u velikom fudbalu, je li tako? Jeste. Da. Dobro. Eto, to sam hteo. Želim ti srećan put. Šalji mi otuda slike da pa ćemo da se vidimo kad se vratiš. I sam prvi razred pred tobom je velika budućnost. Samo radi, samo treniraj i bude dobro, dete, to je i poruka tvog trenera. Ajde, srećno. Hvala. Viš kako je bilo sve lepo, a ti se baš bilo uplašila. Srećno, Iva, Ivo, moja ćerka Iva. Srećno i sve najbolje. Hvala.